Jer i mi se kao svakog petka, pa tako i ovog, družimo sa našim prijateljima iz Zoohigijene. Uroš Dražević ovoga jutra sa nama. Uroše, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. I jedna plašljiva kuca, ovdje barem plašljiva, ali kako ste mi rekli u Zoohigijeni, ovaj mladi pas, mešanac, obzirom da je dečak u pitanju, lepo se slaže sa svojim drugarima u prihvatilištu. Tako je, to je socijalizovan pas. A ovdje verovatno zbog ovog klizavog poda, kako kaže i kolega koji je pomogao da ga uvedemo, verovatno se zbog toga uplašio. Ne vole svi psi pločice i ne snalaze se baš najbolje kada im proklizavaju šape, tako da je to najverovatniji razlog. Malo se već opustio, nije još uvijek uzeo poslasticu, a pripremljena mu je kao i uvijek kod vas u emisiji. Jeste, zahvaljamo Samosu koji nam pomaže u tome. I dakle, u pitanju je jedan pas koji se u prihvatilištu Zoohigijene nalazi od novembra meseca prošle godine. Našli ste ga ovdje u severnoj industrijskoj zoni, kako ste mi rekli. Kako je to? Je li prošao onaj redovan program Zoohigijene i kako se uopšte ponaša? Šta kažu vaši kolegi? Da. On inače ima 2 godine i zdrav je i mlad pas. Pronađen je novembra meseca kod fabrike Brose i od tada je u prihvatilištu, a 13. marta, dakle skoro, je prošao program smanjenja populacije napuštenih mačaka i pasa na teritoriji Pančeva, što znači da je on vakcinisan protiv besnila, mikročipovan i kastriran. Dakle, on je spreman za udomljenje. Zdrav je pas koji je razigran, dakle nema nikakvu bolest, nije mlad je, nije uopšte komplikovano čuvati ovakvog jednog psa. Kao što vidite, zapravo je miran, iako je on srednjeg rasta do većeg, ima čak i duge noge, sad se to i ne vidi ovdje, ali mislim da bi on bio izuzetno zahvalan za neko dvorište. Zahvalno bi bilo čuvati ga u nekom dvorištu i uživali bi sigurno članovi tog nekog domaćinstva sa njim. Jeste. I možemo da kažemo da uz vašu ljubav i uz vašu podršku on će svakako biti sve manje plašljiv. Ali to je ono što mi pričamo. Prosto vi nađete jednog napuštenog psa gde god, da li u gradu ili nekom od naših sela, i mi nikada ne znamo, možemo na osnovu njihovog ponašanja da zaključimo kakav su oni imali život prethodno. Pa eto, s obzirom da on poprilično plašljiv, ali plašljiv od nas, jer nas sad vidi prvi put, ko zna šta je on jadan isto sve preživeo, ali kada da ga neko voli, brine o njemu. U krajnjem slučaju tako jeste u Zoohigijeni, on tamo se ponaša potpuno opušteno. Tako je, to je sada već njegov teren, a ova bojažljivost i neko prvobitno nepoverenje sigurno jesu posljedica nekog lošeg ponašanja prema njemu. Mislim, ima toga i u karakteru. Karakteri pasa su različiti. Vi ste vidjeli kroz emisije da ovdje ima i pasa koji su razigrani, koji dolaze do vas da se maze odmah posle minuta poznanstva. A verujem da, pošto nam je ipak i dozvolio da ga na kraju ponesemo i unesemo u studio, da on zapravo nema ni trunke nekog otpora, osim stvarno te neke osnovne bojažljivosti, tako da ja mislim da bi se on vrlo brzo prilagodio novim uslovima u domu. I ono što je interesantno, naši gledalci to sad nisu imali priliku da vidite, ni vi Uroš, on kada je video sad kuce svoje drugari iz prihvatilišta Zoohigijene, on onako ušicama reaguje, dopada mu se dakle to što eto vidi svoje drugare koji su trenutno sa njim u prihvatilištu Zoohigijene. Što bi značilo ako je neko zainteresovan? Nemamo još ime, pa ćemo mi najbolje Uroš ostaviti koga budu domio da ljudi mu daju ime, neko lepo da ponese. Dakle, mogu ljudi kada da dođu do prihvatilišta da upoznaju ovog lepotana? Pošto je on, kako rekao smo, pre nepune 2 nedelje prošao kroz program. On se sad oporavio skroz od toga. I bio u ambulanti na toj, da kažemo, operaciji, na kastraciji. Na kastraciji on je sada još uvek bez imena, čeka se da se ubeleži u čip njegovo ime. Mi ćemo tu slobodu, odnosno taj izbor, prepustiti udomiteljima. Ukoliko se neko baš ne bude skoro javio, a nadamo se tome, ipak daćemo mu ime u prihvatilištu. Svakako ime na čipu može da se menja i kogod ga bude poželeo može da da ime kakvo želi. Tako da je to promenljiv podatak. Pitali ste me kada građani mogu da dođu da posete i da pogledaju njega i da posete sve druge pse. Svakog radnog dana od 10 do 13 sati je najbolje vreme za posetu pasa. To je verovatno već gledaocima poznato jer je to vreme kada su psi namireni, odnosno oprane su im činije, zamenjena im je voda,
sipana im je hrana, odnosno oni su već jeli. A toga uvek ima onako dovoljno uz o higijeni. Pre toga su se istrčali, prošetali. Evo i kolega Dane Miljuš je pre nego što je naš drugar ovde stigao, prošetao njega. Mislim da ga je šetao skoro sat vremena. Tako da bude miran u studiju. Da, tako da i početkao i zaista svi psi imaju jedan onako lep tretman u prihvatilištu. Da potkrepimo... Da, jeste, to sam htela da vas pitam. Jeste mi ispričali tu priču? Nije srećan završetak, ali nije ni ružan, ali zapravo govori o tome kakav tretman imaju kuce koje žive u zoohigijeni, u prihvatilištu. Jer zaista, eto, ako još neko ima sumnje da se ne ponašaju ljudi koji rade u zoohigijeni prema psima kako treba, evo priča da Uroš to sve demantuje. O čemu se radi? Prošlog petka je ovde gostovao Žućak kod vaše koleginice Branislave i mi smo se ponadali da će on brzo biti udomljen zbog dobre naravi i zato što je lep pas, takođe mlad. I to se dogodilo, na sreću. Ali, nažalost, on je vraćen u prihvatilište. A zašto? Zato što se nije snašao u novom domu, cvileo je i nije mogao da se usaglasi, odnosno da se sporazume sa njihovim psom, koji je takođe mužijak. Međutim, nije to samo, da kažemo, to sporazumevanje sa drugim psom, prosto nije prihvatio tu sredinu. Nekada zaista i preporuka je veterinara da taj period privikavanja bude duži. Možda je ovde bilo potrebno malo više strpljenja i sa jedne i sa druge strane. Svakako, hvala njima što su pružili udomiteljima tada priliku njemu da postane član domaćinstva. Ja verujem da će postati član nekog novog, ali on je kada je ušetao u prihvatilište, jer su ga vratili, eto, nisu želeli da ga slušaju kako cvili, odnosno mislili su da on zaista pati. Ja sam inače se slučajno našao u tom trenutku tamo, bio sam u poseti i video da je on utrčao srećan u dvorište zoohigijene i otišao pravo ka boksu u kom je boravio i naravno pre toga se malo po toj livadici istrčao. Tako da je to eto, jedna lepa stavka u prilog tretmana prema psima u zoohigijeni. Izgleda da će na kraju da uzme ovu poslasticu. Eto, da bude još jedno pola sata ovde sa nama ili do kraja buđenja, ja mislim da bi se skroz navikao na nas, a svakako Uroše i na vas. Što bi eto značilo, Žuća dakle, je sad u prihvatilištu zoohigijene, kao i ovaj lepotan koji se nalazi sad u našem studiju, što bi značilo ako želite da im pružite dom, a oni svakako jesu zaslužili jedan dom lep od vas. Eto, prilike da već danas odete do Vlasinski 1 gde se nalazi prihvatilište i uzmete novog kućnog ljubimca ili prvog kućnog ljubimca, ali će ljudi iz higijene proceniti, razgovarati sa vama da li ste za većeg psa, manjeg psa, ovakvog psa, onakvog, za stan, za kuću. O tome se uvek priča kada se dođe u prihvatilište, kada želite da udomite životinju. I naravno, mi smo malo pre Uroševija pomenuli Amos, pomenut ćemo i sada. Dakle, ako odlučite da udomite psa iz prihvatilišta za higijena, dobit ćete jedan poklon od Amosa, idete u njihovu prodavnicu koja se nalazi na zelenoj pijaci, dakle ne u onu koja se nalazi u tržnom centru Big, nego na zelenoj pijaci te ćete dobiti jedan poklon koji je onako da kažemo prva pomoć za kućnog ljubimca koji stiže u vaš dom i eto zahvalnosti Amosu koji zajedno sa Zoohigijenom i regionalnom RTV Pančevo podržava akciju udomljavanja napuštenih pasa. Kada se mi družimo u prihvatilištu? Vi nas posetite recimo za nekoliko dana kada verujem da će se steći uslovi da, pošto smo imali tih nekih radova u prihvatilištu, da lepo prošetate svim tim stazama prihvatilišta bez ometanja od tih radova. Dakle, zbog tih radova, tako da dođite nam uskoro, mi ćemo vas obavestiti čim bude to omogućeno. Tako da možemo snimiti eto, jedan novi prilog, nove kadrove. Upravo to. Da. Upravo nov prilog i da vidite kako se to sređuje, kako bi što kvalitetniji boravak svih onih kuce koji se nađu u prihvatilištu za higijene bio tamo dobar. Nismo ti dali ime, ali eto, prepuštamo nekome ko ćete udomiti. Zaista jedan divan pas je eto, to koliko je privržen Urošu, dakle u njega je stekao maksimalno poverenje, vam pokazuje da će veoma brzo zavoliti vas ako odlučite eto, da mu pružite dom i da budete njegova nova porodica. I mislim da je on univerzalan pas, mislim da bi on bio i dojavljivač dobar i branilac nekog dvorišta i dobar za igru sa decom, tako da ovaj dvobojni dvogodišnjak bi trebalo da ima sreće prilikom udomljenja. Želimo mu da to bude što pre. Nadamo se. I nadamo se da će uzeti ovu poslasticu što smo mu mi ostavili. Uroše, hvala puno. Vidimo se sledeći petak. Ćete biti naši novi gosti.
Jao, divane. Hvala vam. Da, i vidimo su prihvatilištu za higijene i naravno sljedeće nedelje će biti još priče iz higijene s obzirom da to ćemo imati dosta toga da najavimo kada pričamo o javno-komunalnom preduzeću higijena. A vidite ova lepotica, lepotan, nije lepotica nego i lepotan, zaista, eto, samo da dođete i da ga uzmete i imate jednog divnog novog člana porodice.